Ona je onako ima krupne košti. Koliko ću se ja ugojiti kako je bila trudna? Ja, ali ne. Znači imaš novo društvo. Sviđa mi se. Samo nikad. Ma daj, bradovice, da. Ne, sad trenutno ne. Meni nikad ne priđeš da kaže, ajde pola sata da pričam, nego kola, da to kako si. Prekini, evo da lažeš. Ja si dobro. Da laži, prebiću te, kurac. Ljudi vide sve, Bog sve vidi. Udavit ću te. Znači imaš novo društvo. Sviđa mi se. Samo nikad. Ma daj, bradovice, da. Ne, sad trenutno ne. Meni nikad ne priđeš da kaže, ajde pola sata da pričam, nego kola, da to kako si. Prekini, evo da lažeš. Znači ti ću tebi ću. Možemo i talo hvatiti? Talo hvatiti?